ispred Užičke gimnazije, odnosno ekonomske škole 8. oktobra, dogodio se incident o kome se i dalje ćuti. Naime, tog dana na školskom odmoru dva punoletna učenika 4. razreda sportske gimnazije u rakiju su stavili tri vrste progresivne droge i insistirali da to popije maloletni MM, učenik 1. razreda ekonomske škole, koji nije znao šta se u piću nalazi. Dečaku je tokom časa pozlilo, pa je kolima hitne pomoći prevezen u bolnicu, gde su mu se lekari borili za život. Do danas nisu saslušani osumnjičeni učenici, niti su o slučaju zvanično obavešteni tužilaštvo i direktorka gimnazije, a majka dečaka opisala je dramatične trenutke. Majka maloletnog, MM, za Nova RS kaže da je pozvana od strane razrednog starešine, koja ju je obavestila da je njenom sinu pozlilo na času informatike, pa je odmah došla u školu. Ja sam ga zatekla na podu. Drže ga, a on se baca, udara glavom, na usta ide bela pena, oči su bile zakovrnute, usta iskrivljena, a ja nisam uspjela da ga dozovem. Jedna njegova drugarica je rekla da zna da mu je nešto ubačeno u piće. Sanitet je stigao, na nosilima je prenesen u vozilo hitne pomoći i ja sa njim odlazim u bolnicu. U kolima je pokušavao da govori. Uspjela sam samo da razumem kako je rekao: ja nisam ovo zaslužio. Na dečjem odeljenju je hospitalizovan, gde su 4 medicinske sestre morale da ga drže i da ga obuzdavaju. Sve je ličilo na epi napad, ali to nije bio uzrok. Kupili smo testove za drogu jer sam imala tu informaciju. Na odeljenje su stigli policajci i inspektori, koji su od mene uzeli kratku izjavu, također i njegova razredna. A ja još saznajem da je jedna devojčica iz njegovog razreda nagovorena da to sve snima, priča majka maloletnog MM, starog 15 godina. Majka od lekara saznaje da joj je dete bilo životno ugroženo, kao i da su rezultati pokazali da je bio pod dejstvom tri različite droge, i to kanabisa, fenciklidina, poznatije kao anđeoski prah, i buprenofina, u šta se uvidom u otpusnu listu uverila i redakcija Nove RS. Još saznaje da je njen sin pukim slučajem izbjegao smrt ili izliv krvi na mozak. Iz opšte bolnice u Užicu su rekli da je zdravstveno stanje tih dana dečaka bilo izuzetno kritično. Majka kaže da su posle izlaska iz bolnice on i njen sin dali izjavu policiji, a da je dečak u školu krenuo nedelju dana kasnije uz njenu pratnju. Ono što me dodatno uznemirilo je to što su ta dvojica punoletnih učenika, koji su mu dali drogu posle tog dela, otišli na ekskurziju, a da nisu saslušani. Prišao je mom sinu sa pitanjem: zar si ti još živ, zar nisi umro? To sam također prijavila policijskim inspektorima. Ta flašica je bila namenjena samo mom sinu, oni nisu pili iz nje. Policija je i nju uzela na veštačenje. Policija je mogla da uzme na uvid i kamere koje su sve zabeležile. Išla sam u MUP da pitam dokle se stiglo. Još uvijek nema nikakvih informacija. Protiv tih momaka nije pokrenut ni disciplinski postupak u školi, a mislim da nisu ni saslušani. Iako je policiji poznato ko su, imam utisak da se čini sve kako bi se zbog nekoga ovaj slučaj zataškao, strahuje majka. Iz višeg javnog tužilaštva, sa druge strane, tvrde kako oni nisu obavešteni o slučaju. Više tužilaštvo o tom slučaju uopšte nije obavešteno, niti je višem tužilaštvu bilo šta dostavljeno, bilo kakva krivična prijava. Morate se obratiti policiji, pa da vam oni kažu šta su sa time uradili. Da li im je prijavljen događaj i kome su dostavili informacije, rekli su iz tužilaštva za medije. Kako se saznaje, u policiji postoji prijava da je dečak zbog trovanja alkoholom zatražio lekarsku pomoć i da su obavestili tužilaštvo. U saradnji sa tužilaštvom preduzimamo sve mjere i radnje na utvrđivanju činjenica u vezi sa tim događajem. Rad je i dalje u toku i utvrđujemo činjenice u vezi sa tim događajem. Mi smo obavestili Centar za socijalni rad i Više javno tužilaštvo, a potom i Osnovno javno tužilaštvo. Obavili smo rad sa zaposlenim u ekonomskoj školi, a činjenice o počiniocima se i dalje utvrđuju, rečeno je za medije iz policijske uprave u Užicu. Na pitanje da li su saslušani osumnjičeni punoletni gimnazijalci,
čija imena su policiji poznata, mediji na to pitanje nisu dobili odgovor. Već je rečeno da se još uvek utvrđuju činjenice. Obećali su da će izaći u javnost sa informacijama o saslušanju osumnjičenih punoletnih učenika, ali se to do danas još uvek nije desilo. Direktorka Užičke gimnazije, Biljana Grujičić, nije bila raspoložena da govori za medije. Samo je kratko rekla da nije zvanično obaveštena o celom ovom slučaju, a direktorka ekonomske škole kaže da se situacija polako normalizuje i da svi preduzeti koraci stvaraju bolju atmosferu po 15-godišnjeg MM. Kaže da je istragu preuzela policija, da se oštećeni učenik javio u školu i da se škola bavi podrškom učeniku. Pojačali smo psihopedagošku podršku, razgovaramo sa majkom, svi smo se uključili da pomognemo i osnažimo dečaka koji je inače ćutljiv i povučen. Za sada je sve krenulo nabolje. Organizujemo radionice na temu opasnosti koje učenicima prete. Zahvalni smo Bogu da je dete živo. Ja sam razgovarala i sa direktorkom gimnazije i ona čeka izveštaj policije. Sada dolaze dva policajca pre i posle podne. Ja sam razumela da su tad starija deca pila rakiju iz flaše, a njemu dali tu manju flašicu u kojoj su bili narkotici. Rekla je ova direktorka za medije. Još kako kaže, nad učenicom koja je ceo slučaj snimala mobilnim telefonom, sproveden je disciplinski postupak. Tvrdi da je više puta tražila podatke od policije, ali je dobila odgovore koje su dobijali i mediji. Maloletni MM se 8. oktobra na 10-minutnom odmoru našao u društvu svog druga iz razreda, koji je stajao sa momcima iz sportske gimnazije. Oni su, kako tvrdi majka, dečaku nudili rakiju govoreći: "Uzmi, uzmi, ti si car, nisi p." Dečak je naivno uzeo piće ne sluteći da se unutra nalaze tri teške progresivne droge. Ono što ponajviše brine majku jeste činjenica da se o ovom slučaju nerado govori, zbog čega se stiče utisak da se slučaj zataškava.